Pratite Dan uživo, vreme za našu temu dana. Deveti dan, dakle, nastavljene su borbe ruske i ukrajinske vojske na teritoriji Ukrajine. Lokalne ukrajinske vlasti potvrdile su da su ruske snage zauzele nuklearnu elektranu Zaporožje. A kada će biti održani novi pregovori, ni to nije poznato. Naš gost je diplomata Zoran Milivojević. Dobroveče ili dobar dan i hvala vam mnogo što ste ovdje. Hvala na pozivu. Na koji način vi vidite razvoj događaja kada je reč o sukobu Rusije i Ukrajine? Bilo je pokušaja što se tiče pregovora. Jedino što je sad poslednje što znamo da je dogovoren taj humanitarni koridor koji bi tek trebalo da krene da se koristi. Kako vama sve izgleda? Pa evo, prvo je dobro što se uopšte razgovara, bez obzira na sadržaj razgovora i na zaključke. I dobro je što su ipak tema civili, jer je očigledno da se tamo stvari razvijaju nepovoljno, ja bih rekao, i da sukob eskalira u pogledu mogućih posljedica, dakle i za civile i za dalju destrukciju svega onoga što možemo da vidimo. To je prva stvar. Druga stvar, kad je reč o pozicijama dve strane, mislim da tu nema pomaka. Mislim da ovu poruku koju čujemo iz Moskve da će Rusija realizovati svoje ratne ciljeve, a to su ona dva koje je predsjednik Putin nedavno izneo, od kojih se ne odustaje, dakle demilitarizacija i denacifikacija, šta god to značilo. Mislim da tu nema oko toga pomaka. S druge strane, ukrajinska strana ima jasno svoju poziciju, prekid rata, napuštanje teritorije Ukrajine i posle saniranje posljedice ovako ili onako. I tako da mislim da tu nema približavanja. I mislim da i u narednom periodu, bar kad je reč o ruskoj strani, neće odustati od tih nekih svojih ciljeva. S tim što sad oni dobijaju jednu drugačiju dimenziju, ne zaustavlja se samo na ove dve stvari. Sad se vidi otprilike da tu postoji jedan širi kontekst i da su ruski ciljevi nešto i širi, da oni imaju tu i neke teritorijalne pretenzije kad je reč o Ukrajini, dakle promjena, da kažem, Ukrajine kao države i u teritorijalnom smislu. I druga stvar, mislim, ono što ja vidim kao post festum, kogod da se završi, šta god da bude, Ukrajina ne može taj rat dobiti, to je potpuno jasno, ali bilo bi dobro da se ipak eskalacije malo ipak zaustavi negde. Doći će do razgovora Moskva-Vašington. I to je suština i od početka bila. I u suštini cela priča je počela od odnosa Rusija-Vašington-NATO, ali pre svega Vašington, imajući u vidu da Vašington kontroliše NATO. Dakle, jedna nova preraspodela, ja bih rekao, sfera uticaja u jednom novom globalnom svetu, u jednom novom svetskom poretku. Dakle, i to će biti, izvinjavam se, to će biti i posle ovoga će se sesti za sto i razgovarati o onim stvarima koje su bile načete pre ovoga, dakle negde u decembru sa onim ruskim predlozima, ako se sećate, jer je to neophodno. I s time ću završiti ono što je za nas strašno važno. To je gde je Evropa u celoj priči. I šta je sa Evropom? Evropa bi morala da bude, ja prosto volim kad sam video recimo da Scholz razgovara, pa Macron sa Putinom i tako dalje, ali je ovo pre svega evropska tema, naša tema. Mislim, Evropa nije toliko velika i Evropa mora da nađe svoje mesto u ovome, mora da vodi glavnu reč kad je reč o bezbednosti, o stabilnosti, o svemu ovome što se događa i o ovom ratu, ali i o njegovim posljedicama i posle o nekakvom rasporedu snaga u Evropi. Jer to će se opet završiti u Evropi. Interesantno mi je to kako ste rekli da je zapravo ovo sve priča negde između Rusije i Zapada, odnosno Vašingtona. To je moje uverenje. I da je Ukrajina negde se tu našla u stvari kao sredstvo koje se koristi. Da li je tome između ostalog i doprinelo to, mnogi to analitičari posmatraju kao podgrevanje strasti uoči tih napada, kada su stizale stalno poruke koje stižu dan danas od zemalja Evropske unije, od NATO-a, od Zapada, da su svi uz Ukrajinu, da će svi pomoći Ukrajini. Je li to doprinelo tome da Putin onda napadne Ukrajinu? Ja mislim da su doprinele dve stvari. Prvo, odbijanje uopšte da se razgovara o toj ruskoj inicijativi.
dakle, o novoj arhitekturi bezbednosti u Evropi sa naglaskom na zaustavljanje širenja NATO-a i na vrlo jasnom porukom da Rusija neće dozvoliti da Ukrajina uđe u NATO. Dakle, to je ovako bio jedan od, ja bih rekao, političkih preteksta za to. Mi znamo, Zapad je odbio tu priču i znamo kako on je rekao, mi nemamo nameru da uopšte dovodimo u pitanje, to je sloboda država i tako dalje. To je prva stvar. I druga stvar, bilo je ozbiljnih aktivnosti vezanih za ove enklave, ove, da tako kažem, separatističke, Donjeck i Lugansk, bilo je tu ozbiljnih priprema za nekakve akcije, bilo i s jedne i s druge strane provokacije. Ja uopšte Rusiju ne amnestiram, odmah da se razumemo, ali je bilo i naglašeno naoružavanje Ukrajine i jedan podstrek Ukrajini da istraje na tim nekim svojim ciljevima, da to reše, pa ako je moguće i vojno. I u jednom trenutku mislim da se nisu ozbiljno uzimala ni upozorenja iz Moskve. A je li, izvinite što vas prekidam, važno mi je sada da vas pitam, da li možemo onda da kažemo da na neki način i Zapad ima veoma veze sa ovom situacijom? Pa ima, vidite, pa ima. Mi sad vidimo, evo, znamo šta su ratni ciljevi Rusije. I nije sporno da je Rusija prekršila i međunarodno pravo i ušla protivpravno i izvršila invaziju i tako dalje. To sve nije sporno. Ali isto tako vi vidite da sad Zapad pokušava da ovo stanje otpora i da ovo što se događa traje, da se Rusija iscrpljuje, da se na jednom globalnom frontu ona diskredituje u svakom pogledu, to je pod jedan, i pod dva, podrškom po svaku cenu vlastima u Kijevu, u stvari se stvar prolongira. Treba tražiti prostor, jer vidite, ovaj vojni deo, on će manje više i tu je negde, završit će se, jer je ruska sila dominantna, tako da se ne može razgovarati da Ukrajina može kao vojna sila nešto da naudi. Ali ima ovaj politički deo koji je mnogo važniji. Dakle, garancije da Ukrajina neće u NATO, zatim da... Ali tu garanciju bi jedino mogla da da Ukrajina, s obzirom da NATO... O tome se radi, jer vidite, ali Rusija ne može to da očekuje od gospodina Zelenskog. Mislim, ne može Rusija, bez obzira na svu krivicu koja nosi, vezano i za međunarodno pravo i za sve skupa, ali nemojte očekivati da Rusija sad stane da prihvati, da razgovara kao sa partnerom, sa onim vlastima koje su antiruske, i drugo, imajući u vidu da u ustavu Ukrajine stoji ulazak u NATO. Znači, to neka vlast mora da promeni, dakle, taj ustav mora da se... Mada u ovim okolnostima... Ali morate da napravite političke pretpostavke da u Kijevu imate vlast koja nije antiruska. To kad mi svedemo ruske ciljeve potpuno na zemlju, onda to znači da Ukrajina u buduće mora biti neutralna, da ne može biti članica NATO-a, otprilike kao Finska, ali i da vlast također ne sme da bude antiruska. Mislim, to su ciljevi i mislim također da se ove dve oblasti zaokruže u njihovim administrativnim granicama, jer oni su do sad držali trećinu teritoriju, Donjeck i Lugansk. U administrativnim granicama koje Rusija priznala, da se Krim potvrdi, a kada se to zaokruži u administrativnim granicama te dve oblasti, onda praktično Azovsko more nije pod kontrolom Ukrajine više. I ono što je posebno važno strateški, da taj jug Ukrajine, koji je plus minus proruski zajedno sa Krimom i sa ove dve oblasti sve do Odese, bude na neki način koridor ili prostor koji bi bio 100% proruski i u funkciji ruskih interesa. I vi kad vidite operacije, kad vidite dole Herson, Nikolajevi, to kad idu prema Odesi, sa mogućnošću vezivanja za, ne Moldavije, ali Pridnjestrovlje u svakom slučaju, vi tu prepoznajete jedan strateški cilj koji se ne pominje, ali koji je izuzetno za Rusiju važan. I to bi onda bilo neko finale, a da u Kijevu bude vlast koja je u najmanju ruku neutralna i koja sarađuje i sa Rusijom i sa Evropskom, ali
i sa Rusijom. Dakle, ne možete očekivati da Rusija prihvati da se stvar završi, a da vlast bude gospodin Zelenski sa njegovom političkom platformom i sa njegovom stavom o Rusiji, sa stavom vezano za NATO i sa svim tim. E sad, s obzirom na to da, kako vidimo i negde to, mislim da je to i vaš zaključak, da ovi pregovori su na neki način pro forme, pregovori između Rusije i Ukrajine. Može li upravo Vašington tu da nešto uradi ili Vašington odgovara ovo stanje? Pa vidite, da govorimo iskreno, kada je reč o nekom trouglu, da kažemo Rusija, Evropa, Amerika. Pa Americi odgovara što je stanje ovako sve duže, zato što to iscrpljuje Rusiju i stvara veći prostor za obuzdavanje Rusije, ali za sklanjanje Rusije iz ovog velikog globalnog trougla Washington, Peking, Moskva, na neki način. I to na neko duže vreme, s jedne strane, i druge strane obezbeđuje snažnu mobilizaciju transatlantske zajednice, što je veoma važno, i jačanje funkcije NATO-a. To je za Ameriku prvorazredni cilj. Kad je reč o pregovorima, ja tu prepoznajem i interese i samih Ukrajinaca. I oni su svesni da stvar što duže traje nije čak dobro ni za njihovu zemlju. I oni imaju interese da pregovaraju. Ja mislim ovo što je rezultat ovog jučerašnjeg razgovora oko civila i oko ovoga, da je to pre svega interes i samih Ukrajinaca. Znate, nije ni gospodin Zelenski baš bio i zadovoljan i srećan kako se ponašali zapadni. Oni su ga podržavali, međutim, kad je stvar došla do ovde, videli ste i sami su rekli, pa i šta sad? I vi imate čak i juče gospodina Stoltenberga koji kaže, ne, nama ne pada na pamet da ratujemo sa Rusijom, nema govora. Ne, mi ćemo podržiti Ukrajinu, a sad vi prođite kako znate. A oni nemaju šanse sa Rusijom. Sad kada ste pomenuli Stoltenberga, predlažem da idemo uživo sada u Brisel, gde se održava hitan sastanak šefova diplomatija NATO-a upravo u Ukrajini. Sve to prati naš Nikola Radišić. Nikola, da čujemo koji su glavni zaključci sastanka. Dakle, ono što znamo do sada jeste da je NATO odbio molbu Ukrajine za uspostavljanjem zone zabrane leta. Sastanak je okončan i to je možda i najvažnija poruka. Dakle, odbačen je zahtev Ukrajine da se ta zemlja proglasi zonom zabranjenog leta. Iz prostog razloga NATO ne želi da rizikuje da uđe u direktan sukob sa Rusijom, jer bi to moglo da ima katastrofalne posledice. Jens Stoltenberg insistira na tome ponovo da NATO nije strana u sukobu. Dakle, NATO nije u ratu, ali, kako je rekao i on, ali i američki državni sekretar Antony Blinken, branit će svaki pedalj država članice NATO ukoliko dođe do bilo kakvog napada na bilo koju od njih. Iz Ukrajine su na to poručili, ako već ne zatvarate vazdušni prostor, onda nam bar pošaljite avione, ali na tu molbu do sada nije odgovoreno pozitivno, iako je bilo spekulacije o tome da bi i avioni mogli da budu poslati u Ukrajinu, odnosno da bi ukrajinski piloti mogli da dođu na teritoriju neke od država članica NATO po avione koji oni znaju da voze. Dakle, neodgovornim se smatra u NATO-u ideja da zatvore vazdušni prostor iznad Ukrajine, jer jednostavno je, ukoliko bi proglasili zonu zabranjenog leta i ukoliko bi, recimo, jedan ruski avion narušio tu zabranjenu zonu, to znači da bi NATO morao da se umeša i to znači da bi NATO morao taj ruski avion da prizemlji ili obori. A to je scenario koji apsolutno svi žele da izbegnu, jer to bi značilo po mnogima početak Trećeg svetskog rata sa nesagledivim posledicama. Tako da se na tu opciju uopšte ne ide. Čak je generalni sekretar NATO-a pre nekoliko dana jasno rekao i poručio i Ukrajincima i svetu da NATO neće ulaziti na teritoriju Ukrajine, već da će braniti države članice. Ovo nije jedina tema oko koje je razgovarano. Razgovarano je i o činjenici da je Rusija jutro zauzela najveću nuklearnu elektranu na teritoriji Evrope koja se nalazi u Ukrajini. Mnogi je to podsjetilo, odnosno izazvalo je zabrinutost zbog sećanja koje je dalje živo na incident u Černobilu iz 1986. godine i zbog toga su ponovo pozvali Rusiju da napusti prostor nuklearne elektrane, da nuklearne elektrane budu područje oko kojih i u kojima neće biti vojnih dejstava. Iz jednog prostog razloga, jer ako je bilo koji projektil na bilo koji način ošteti neki od reaktora, može doći do stravičnih posledica, curenja radijacije i tako i dalje, i tako dalje, što je opet scenarijo koji svi žele da izbegnu. Dakle, Jens Stoltenberg je upozorio takođe da se
ovom sukobu trenutno ne vidi kraj, ali isto tako je rekao da će, da se narednih dana, da će biti sve gore, da se očekuju dodatne smrti, dodatna razaranja i po ko zna koji put pozvao Rusiju da povuče svoje trupe iz Ukrajine i da sve probleme rešava diplomatskim putem. Nikola, generalni sekretar NATO-a također istakao opasnosti koje prete Gruziji i BiH. Šta NATO planira da preduzme po tom pitanju? Za sada ne planiraju da dižu paniku, zato što razloga za paniku nema, ali svakako planiraju da pojačaju prisustvo NATO u te dve države, upravo zbog toga što se smatra da bi aktualna situacija mogla na određeni način da utiče i na njih. Dakle, kako su rekli, razmatrali su podršku potencijalno rizičnim državama i odlučili su da pojačaju svoje prisustvo u njima. Dakle, ponavljam, za sada nema bilo kakve direktne opasnosti ili procene da može doći do bilo kakvih ratnih sukoba, konkretno u Bosni i Hercegovini, ali NATO ne želi ništa da prepusti slučaju upravo zbog naše turbulentne istorije i pojačava prisustvo i u tom regionu. Hvala ti mnogo, Nikola. Čuli ste našeg evropskog dopisnika Nikolu Radišića koji nam se javio uživo iz Brisela. Nastavljamo razgovor u studiju. Sa mnom je gospodin Zoran Milivojević, diplomata. Evo, čuli smo koje su poslednje poruke kada je reč o ovom sastanku u Briselu i šta je to ono što je poručio generalni sekretar NATO. Također želim da vas pitam za Moldaviju, Gruziju, Ukrajinu koje traže hitan prijem u Evropsku uniju kako bi se i one na taj način stavile negde u taj, da tako kažem, pod kišobran da bi se branile od same Rusije. Kako gledate na to? Da li mislite da bi tu Evropska unija mogla da se na neki način reformiše u kontekstu toga na koji način će primati neke naredne članice? Ono što je sasvim sigurno da Evropska unija ima priliku da bude mnogo agilnija i aktivnija. I prvu stvar koju bi mogli da urade, mogli bi ovde da urade u našem regionu, makar da ovde preduprede štetne posledice. Za početak da organizuju međuvladinu konferenciju u junu, da nama otvore klaster i da Albaniji i Severnoj Makedoniji otvore pregovore. A za ove tri države koje su aplicirale sada, mogli bi da otvore proces kandidature i da uđu u proceduru. Ono što smo mi prošli. Pa, otprilike. Mislim, odmah da kažem, u suštinskom smislu to ne menja stvar. Ali u nekom politički, emotivnom ili ako hoćete nekom smislu stvaranje jednog psihološkog ambijenta, to može da znači iz prostog razloga što mislim čak ni da Rusiji nije smetalo ni ranije i ne smetaju članstvo u Evropskoj uniji. Njoj smeta NATO. Prema tome, priča sa NATO mora da bude jasna. Što se tiče Evropske unije, mislim da ta stvar ne smeta. Čak i proces kandidature ne bi mnogo smetao, ali ne bi uticao na ovo što vi kažete. Ključno pitanje bezbednosti onog trenutka kad se Rusija odlučila da upotrebi najvažniji, da kažem, elemenat koga posjeduje na globalnom planu, to je vojna sila. Ona nema ekonomske prerogative koje ima, ne znam, Kina, Amerika ili neke druge. Ima vojnu silu. Kad se odlučila, onda je procenila da je ono što s tim radi za nju najvažnije. Prema tome ovdje u igri vojna sila. Tako da ovaj proces može da ide. Mislim da ne bi smetao, ali bi doveo u pitanje kriterijume, doveo bi pitanje mnogo stvari koje se tiče Evropske unije. Treba imati u vidu da ni sada države članice ne gledaju blagonaklono na proširenje. U situaciji kad nema tih stvari, kad nema toga, tako da ja nisam siguran da bi to glatko išlo. Mogao bi da se napravi simboličan gest koji bi malo značio. Ja ću vas podsjetiti, Turska je 35 godina kandidat, Makedonija 10 i tako dalje. Prema tome to mnogo ne znači, a u suštini, osim psihološkog političkog efekta, ne bi imalo suštinskog značaja za njih. I treba podsjetiti još na jednu stvar, sa izuzetkom Moldavije, Gruzija u paketu da ne bude članica NATO, isto kao i Ukrajina. Prema tome, i ona je, ima nejasnu poziciju. Ako bi, i da kažem i to, ako bi neko primio Gruziju ovako, morao bi nas odmah da primi. Ona ima isti teritorijalni problem kao i mi. Na tome, tu bi mnogo stvari politički bilo sporno i problematično,
ali bi psihološki malo značilo od onoga što je suštinski. Ali to je pitanje šta bi rekla sve članice. Pitanje je šta bi rekla sve članice da bi se usaglasila. Zato vam ja kažem, jedna je stvar da vi nudite podršku, evo sad smo čuli i sad vidimo da je u stvari Ukrajina žrtva jedne velike igre na jednom višem nivou. I sad smo vidjeli od vaše kolege tamo, od gospodina Radišića, bio vrlo precizan i vrlo je jasan bio, nema šanse da NATO pređe tu granicu i da uđe sa... Da, da, ovo što smo čuli, ta odluka bi donela... Ali bi NATO mnogo toga da učini ili da Amerikanci kažu, decidno, ili NATO da kažu, ne, mi ne planiramo Ukrajinu u NATO. I da time... A je li NATO ima pravo to da kaže, ukoliko, to je priča o kojoj stalno pričamo, ukoliko kažu da je to na državi, u ovom slučaju Ukrajini, da ona odluči, da li bi NATO mogao da kaže mi nećemo primiti Ukrajinu? Ako hoće da utiče na sudbinu Ukrajine. A hoće li? Pa ne znam, nisam uveren. Ovako kako se ponašaju, nisam uveren. Imam utisak da Ukrajina sad služi za jedno odmeravanje, za jednu globalnu raspravu između velikih na štetu same Ukrajine. Ukrajina je i žrtva i sada i u pogledu posljedica. Prema tome, nisam u to uveren, ali ajde da ne budemo mi ovdje sad loši, da kažem, loši prognozeri. Ali bi NATO mogao da da do znanja. Jer Rusija na tome insistira. Ukrajina nije u poziciji sada da može da se suprotstavi Rusiji na neki odgovarajući način. Ali oni mogu da kažu, mi to ne planiramo i da onda natjeraju Rusiju da otkloni taj zahtev i da otvori nekakve razgovore o nekim drugim stvarima. To bi bio o pravima Rusa. To je potpuno onda druga tema. To onda nije ista stvar. Znate. Odnosno, da na neki način daju do znanja da su spremni da razgovaraju o onome što je Rusija svojevremeno tražila u decembru. Jer Rusija ovime hoće da kaže, niste hteli da razgovaramo, ja ću sada to pokušati da vas navedem vojnim putem. Da vas nateram da o tome razgovarate, jer ovdje tu temu otvaram na najdirektniji način. Da li mislite da je Zelenski, gospodin Zelenski, svestan tih stvari o kojima mi sada ovdje pričamo, da je svestan da zapravo svojim traženjem za ulazak u Evropsku uniju, za želju da bude deo NATO alijanse, zapravo da to ne bude moguće, da to jednostavno nije moguće? Pa vidite, ja ću vam reći nešto što je ovome prethodilo, pa nisam siguran da je Zelenski bio svestan onoga šta bi moglo njegovu zemlju da snađe. U određenoj meri i Evropa ima, da tako kažem, zasluge za ovo. Mi smo imali Minski sporazum koga su zaključile Rusija, Ukrajina, Francuska i Nemačka. Koji se nije poštovao. Mi smo imali iza nas 8 godina da se na tome radi. Da se na tome radilo na neki način. 50% da je njega ispunjeno, 40-50% mi ne bi imali ovo. Jer bi se nešto tamo desilo, nešto bi se događalo oko ovih enklava i neki proces bi se otvorio. I drugo, dijalog na relaciji Moskva-Kijev bi bio otvoren, on bi funkcionisao. Ne bi to bilo jednostrano. Sada je gospodin Zelenski potpuno jednostran i vidi se da prethodni period pre ovoga, sve potezi koji su se vukli u Kijevu, vidjeli su da su oni praktično bili pod kontrolom Vašingtona, rekao bi pre svega Vašingtona, a onda i ovih evropskih saveznika koji naprosto nisu reagovali na ono što je Vašingtonu bilo u prioritetu. I nisu reagovali tad kad su mogli, nažalost nisu, kako da vam kažem, morali su da reaguju, jer ovo je evropski problem, mi trpimo, Evropa je pod pritiskom u svakom pogledu. Tek ćemo vidjeti posljedice. A već sad ne funkcioniše ni politički kontekst, ni ekonomski, da ne pričam. Psihoza jedna koja vlada u Evropi, nema 50% nema onoga u funkcionisanju roba, usluga, slobodnog prometa, energenti i svašta nešto. Prema tome, Evropa trpi štetu, a imala je priliku, prosto mi se čini da je propuštena šansa bio Minski sporazum. Njega sad više nema, sad će se razgovarati sa druge pozicije. Hvala vam mnogo na ovoj zanimljivoj analizi. Hvala vam. Ostanite uz nas, bila je ovo naša tema dana.